Psst, psst. Imam nešto važno da vam kažem. Psst, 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 psst. Imam nešto važno da vam kažem. Menjanje pravila. Kada se menjaju pravila? Kada se menjaju pravila? Pravila se menjaju kad su zastarela. Kad ne funkcioniš u ovome dobu modernome. U novom dobu drugarstva, zajedništva, mira i sloge. Pravilo koje je nekad važilo u modernom dobu ne važi. Jer kako ti zastarelim činjenicama i opisima i funkcijama da objasniš moderne? To ne može niko i nikad. Menjanje pravila nosi odgovornost onog koji menja pravila, menjača pravila. Jer ako pogrešno postavi nova pravila, načinit će grešku, greh i neće biti ispravno postupanje budućih generacija. Zato je menjanje pravila jako veliki posao, ali ko oseti uživanje u tome, u promjeni pravila, o njemu je posao pesma. Ko ne osjeća napor u tom poslu menjanja pravila, njemu je posao pesma. Ko osjeti blaženstvo u životu, njemu je život pesma. A blaženstvo se postiže, rekao sam već u jednom videu, mirnim rečima, smirenim reakcijama, lepim rečima, lepim mislima. Lepim i divnim postupcima. I sve korisnim. Promena pravila mora da vodi čovek koji je pošten, iskren, koji će reći punu istinu i pravu istinu o spoznajama do kojih je sam došao, to jest mene. Ja sam, znate sami, imao osjećaj poštenja i u malenim godinama. Samo da kažem, moji su godinama čistili stanove pred useljenje i ponekad donesu laubo, ponekad keramičke pločice, česme. Ja kažem, zašto kradete, zašto uzimate dok niko ne vidi? Vi ste dovoljno plaćeni za posao čišćenja i oni bi me tu izvikali i ponižavali, čuti, bez veze pričaš, ne mlati. To. Iskreno ću ti reći i nesebično preneti znanje do kojih sam došao, a to je da pravilo i zakon setve iz žetve koristi iz, vredi u celom svemiru. I sve je nenasilno u cijelom svemiru. Ne možeš, rekao malo pre, ne možeš ti
starim pravilima, prastarim pravilima objasniti moderne stvari i okolnosti, dešavanje i doživljaje. Ne možeš ti da mi pričaš bajke, jao, Bog je sve, moli se Bogu da oprosti tvoje grehove. Ne, nema Boga, sve si ti, objasnio sam u prethodnim videima, sve si ti, tvoje reči, tvoje misli, tvoji postupci, tvoje vizije. To je pravilo koje važi od sad pa nadalje. U novom dobu drugarstva, zajedništva, stoge i mira. Tako da, ko pre postupa i živi po novim pravilima, veruj mi, dragi čoveče, drago ženče, drago momči, drago devojče, ko čim pre počne da živi po novim pravilima, život će mu biti pesma, lagano će prelaziti daljine, jednim korakom lagano će prelaziti daljine. I uživat će u svakom sekundu svog života. Meni pitan kao, kako si ti tako vesel i radostan, baš sinoć, juče, prekiče. Pitan me, kako si ti tako vesel i radostan? Iako radost tako puno, 26 meni. Pa, u jednom videu sam mu rekao, sve je ovde. Ispravna postavka mernih urednosti daje radostan i vesel život. Možeš i ti to. Lako je. Veruj mi. I samo još ovo ps post skriptum da dodam. Ne možeš ti starim vrednostima, starim pravilima, kaže, e, Bog je sve, Bog je, budi bogojažljiv. Jer to je sve energija. Energija tvojih reči, tvojih misli, tvojih postupaka. Ali, rekao sam to i u vernicima, o vernici video. Vernici, onim rečima koje kažu kroz molitvu, oni sami seju energijom tih reči, energijom tih misli, energijom tih postupaka, šta da im se desi. I objasnio sam u krugu kako se to obistinjuje. Znači, ne možeš ti tvrditi da je Eva, kušajući plod, spoznaje isterana iz raja, a to je bajkoviti prikaz buđenja razuma kod čoveka. A od te spoznaje je sve došlo i avion spoznajom tehnike hidraulike i termodinamike. Kompjuter i mobilni dođoše spoznajom elektronike i tehnike. Automobil dođe spoznajom hidraulike i tehnike. Sve od spoznaje, a ne ono kao, ja spoznaje, ja ovo izvrši izgleda. Sve su to nepametnosti. Živ pametno, možeš ti to. Lako je, veruj mi. Hvala vam vrlo na slušanju, gledanju, praćenju, čitanju. Vidimo se, svako dobro.